Neymiş? Boksu, boksu me. Haydi. Dari go kameru. Kameru. Da. Так, все, братья, она спим. Браво, Шуша! Довольно, хвала ти, айде. Акция. Хай, Шуша. Да ли će biti treća devojka koja će preći? Šuša, idemo, ajde, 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 ajde. Ajmo! Polako! Ne. Šta trenira? Futbol. Futbol? Zajebava. Gde? Molim? Gde? A ne. U kom klubu trenira futbol? Ne, ne. Hajde, Šušo. Ovde u Beogradu? Aha. A jo. Pik zemu, nije. Polako, polako, to vatiramo teško. Polako! Polako! To! Polako! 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 Ne! Gde je? Ne nerviraj se, ajde sad! Treća, treća, ajde! Udahni duboko! Jesi vidi se neki? To. Toko, lako, ajde, Šuša, ajde! Ne, ova ne. Ajde, prođi, nastavi dalje, nastavi dalje. Brazilac, pusti je! Ajde! Samo lagano. Brazilac ima dušu kao pao puta. Idi dole, idi dole! Ovde nema pravila. Bravo! Samo lagano tu! Samo lagano! Pravo, pravo pa levo! Ajde, ajde! Samo lagano! Imaš vremena, imaš vremena! Ima, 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 ajde! Polako, stabilizuj se! Samo lagano! Bravo! To, to, to! Malo rukama se pripomaži! To! Bravo! Tako je, to! Idi, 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 sad može. E tu, levo, ajde sad, to, to, to. Bravo, bravo! Eee! Ajde. Polako na domine. Ajde, ljube, pazi tu. Polako! Pazi ne. No! Ajde, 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 sad, da, sad, da! Može, može, sve može! Tere, tere, tere! Rika je mala! Ajde! Idi po travu, idi po travu. Zaleti se, zaleti se, ajde! Šta je to? Ajde, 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 ajde! Idi, idi! Ej! Zeleno su vaki, bre! Stani na zeleno! To, to, ajde, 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 ajde! Bravo! Dobre, dobro. Prošla! Jovana, ide žalje! Baci dres! Jovane! Šta nije? Šta hoće da pere taj sva? Raj snimanja! Kirbi! Baci, ću ga samo kako... Baci, baci! Pa super! Uvijek! Uzbanje da je prošlo.